Odmah Mario platit. Ćemo opisajmo za novi sudu. Sad možemo prati. Možemo. Ajde. Ljubo Česić Royce Company. By the creek. Put je prokopan. Onda krenimo. Put na Velebit otvoren. Ovaj surdup se zove križ. Križni put. Venti. A da je sve prohodno, vidim ja. Pa je zapala ti grana. Stani. Na pedalu ti grana. Ova je neka lijana, tu Tarzan išao. A nije baš. Riješeno. Po kratkom postupku, dobro. Evo ima Todorić da plati, jezerno sunce. Ovo spasi nekog starog grada. Desimo, to. A jebem ti. Ja ti kažem da ovo Tarzan išao. Gdje sad zapravo? Za ovu. Na pogonce. A jebem ti. Jana vam je ušla. Znaš šta? Aj, koliko ih još ima? Sad ima drvo. Meni, gled, sad ću mi upala na isto mjesto. Jebu je. To je programirana, jebu. Ali za bitno je put prohodan. Ajde, možeš odmah dodati. Ajde, vrati, ajde. Ajde. Ti možeš snimati na pamet i dodati što imamo sve da dao. Ne, mi se ne sramotimo. Ovo je guštije. Ovo je fora. Dobro sve. Nemam riječi, ovo je glupost. Samo se ne dajte. Ovo ni Einstein nije. Ne može. Ali križ može. Ali križ jebeni, pa šta me zapet. Dajte mi profesore drugi jebeni. Ja bio ne. Čekaj. Mogli snimati ovaj film koji se zove Plate da ti. Da. Joj nešto mogu. Ne, kaj sam i Dobro. Joj, križ jebote, Specialized od 25 kila. Isuse, koliko to... Jebote, stvarno. Jel sad je to uključi jebote? Koda sam olovnu uncu podnio gore. Gdje snimio onaj štednjak, to ćemo dobrotvorne. Nije. Joj, čiji je ovo? Kontano su sad svi teški. A nije, ovaj ide. Ovaj je dobar. Boksova vilica. Jesu bicikli gore? Je. Štednjak. I to. Kako će ovo sad davati ne? Baš me briga kako će profesor ići, meni je bitno da on ostane, a da ja dobijem sve tantijeme na naše izumi. Profesor, vi krenite, znamo šta bude. Profesore, žao mi je. Ništa. Uživajte u životu. Bravo. Jebem ti. Profesore. Ali kad uzmeš pukriće koje... To te jebe budalo!
Profesor, volete i ostavljat. Dao sam u trulu granu. Svi od U džubreta. ambis je otišao. Ja ne radi samo desno, jer ću to odjeti je relativno sviđa jedno ramo. Izvolite. Hvala, hvala. To sam za probao, možeš vidjeti. Dobro, bitno da nemamo još puno, a? Super, je. Nema, ovaj put je odličan. Prohodan je. Ono, to je puno bolje nego onaj put. A jebe mi ovi. A šta se više zapet u pišu, pičku, vatani. Daj mi ti Ovo jebe. je jeben put. Ovo je najbolji put koji smo mogli. Vrhunac vožnje. Nadam se da veći gluposti neće biti od ove. Čekaj, nije još kraj. Na civilizaciju došli. A opet se nešto zapalo, jebote. Ako nije kod vinograda, onda je s druge strane. Odlično, došli smo gdje? Ja, preko polja do slobode. To sad nije to. Ovo bi nam pozdraviti i onaj, kako se onaj, virus, onaj, daj, da. Baš bi pojel nekog skakavca kad se već njega spomenio. Križni put se nastavlja. Put preko ovih busenova. S obzirom da nećemo mi doći još oko ovo je dosta za sad.